Znači, Jelena Karleuša, žena koja može da se posvađa sama sa sobom u ogledalu i da opet pobedi. Kad vidite Karleušu na naslovnici novina, znate da će biti ili A. Skandal, B. Skandal ili C. Još veći skandal. Nema četvrte opcije. Ako slučajno vidite normalan naslov tipa Karleuša otišla u market da kupi hleb, znajte da je to lažna vest. Ona ne jede hleb, ona jede trending na Instagramu. Njene izjave su posebna kategorija. Ona može da kaže ja sam boginja i ljudi se stvarno zapitaju čekaj, a šta ako je stvarno? Ne bi me čudilo da jednog dana otvori svoj verski kanal, crkvu, svetog selfija i filtera. Na ulazu neće biti sveštenik, nego ring light i telefon poslednje generacije. Moda Karleuše je posebna tema. Žena izlazi na binu obučena u nešto što izgleda kao da je Transformer imao seks sa disko kuglom. Ljudi se pitaju da li je to haljina ili svemirski brod, a ona kaže to je visoka moda. Ja kažem to je visoka moda, ali i visoki rizik da te otmu vanzemaljci. A frizure? Nekad ima kosu dugu do poda, nekad kratku do ramena, a nekad izgleda kao da je zaboravila da isključi usisivač pa joj progutao pola glave. I svaki put ona kaže, ovo je trend. Naravno, jer ona ne prati trendove, trendovi prate nju. Karleuša na Instagramu, to je već posebna planeta. Ona ima više filtera nego što ima Beograd semafora. Kad bi skinuli sve filtere sa njenih slika, ljudi bi pomislili da gledaju dokumentarac o dinosaurusima. Ona toliko voli filtere da kad bi otišla u prodavnicu i tražila hleb, rekla bi imate li ovaj u blur filteru? Molim vas. A pevanje? Sad tu dolazimo do one tačke gde se svi prave da ne čuju. Jelena Karleuša je pevačica koja ne mora da peva. Dovoljno je da stoji na bini, da gleda publiku i da svi misle da slušaju koncert, a zapravo to je playback sa USB-a. Ona je jedina pevačica koja kad otvori usta tonac se uplaši. Čekaj, je li ja sam pustio matricu ili ona stvarno peva? Njene pesme su isto posebna kategorija. Tekstovi su duboki kao barica posle kiše. Imaš recimo slatka mala, sve bi dala, sve bi dala. Ja kad to čujem, pitam se da li je to pesma ili jelovnik iz kafane. Ali dobro, nije poenta u tekstovima. Poenta je u tome da ona uvek izgleda kao da je stigla iz budućnosti i da te tera da veruješ da si ti običan smrtnik, a ona vanzemaljska kraljica. Skandali su njena svakodnevica. Ako Jelena Karleuša nema skandal bar nedelju dana, ljudi počinju da brinu da li je dobro, da li je bolesna, šta se dešava. Znači, skandal je njen hleb nasušni. Bez skandala, ona bi bila kao Tesla bez struje. Jednom su je pitali šta bi radila da nije pevačica. Ona kaže, bila bih advokatica. Pa naravno, jer ima iskustva. Toliko puta se pojavljivala po sudovima da može da položi pravosudni ispit bez da otvori knjigu. Njeni intervjui su stand-up predstava sama po sebi. Ona krene da priča i ti ne znaš da li da se smeješ, da li da plačeš ili da pozoveš NASA-u da potvrdi da je to humano biće. Kad kaže, ja sam najlepša žena na Balkanu, pola Balkana se složi, pola Balkana se prekrsti, a druga polovina googla da li postoji bolja internet konekcija da mi ovo prestane. A paparaci, jao, to je rat za sebe. Ona je jedina koja kad vidi paparace ne beži, nego im pozira. Paparaco slika nju dok izlazi iz kuće, a ona kaže, čekaj, nisam nameštala svetlo, aj ponovo. Njeni fanovi su posebna vojska, zovu se Karleušijanci. To nisu ljudi, to su religiozni ratnici interneta. Ako kažeš nešto loše o Karleuši, oni ti upadnu u komentare brže nego što policija upada na ilegalnu žurku. Njene svađe sa drugim pevačicama, to je kao Igra prestola, samo bez zmajeva. Osim ako ne računate njen eyeliner koji izgleda kao oružje masovnog uništenja. Ona se svađa sa Cecom, sa Severinom, sa svima. Bukvalno, ako prođeš pored Karleuše i ne kažeš dobar dan, ona će sutra napisati status na Instagramu od 20 storija protiv tebe. A njena deca? Pa ona ih predstavlja kao male prinčeve i princeze, a realno
Sigurno su jedini u školi koji imaju ring light umjesto lampe. Njen brak sa Duškom Tošićem je telenovela. Jedan dan su zajedno, drugi dan tabloidi pišu da je sve gotovo. Treći dan ona okači sliku "Ljubav je večna", a četvrti dan Duško blokirao Jelenu na Viberu. To je veza koja ima više sezona nego Žikina dinastija. I za kraj, Jelena Karleuša je žena koja ne zna za poraz. Ako je kritikuješ, ona će te izvređati tako da se zapitaš da li si stvarno postojao pre toga. Ako je hvališ, ona će reći: "Pa naravno, to sam ja." Dame i gospodo, Jelena Karleuša, žena koja ne mora da peva da bi bila pevačica. Ne mora da glumi da bi bila glumica. Ne mora da ide u politiku da bi bila političarka. Ona je sve to zajedno. Ona je stand-up predstava koja traje već 20 godina i još se ne završava. Ali znate šta je još fascinantno kod Karleuše? Ona ima tu nadljudsku sposobnost da nikad ne ostari. Bukvalno, žena je vampir sa filterom. Ljudi oko nje stare, menjaju se, bore se, pojavljuju, a ona svake godine sve mlađa. Ako ovako nastavi, za 10 godina će izgledati kao da ide u 8. razred. Mislim da doktori treba da prouče njene selfije umjesto lekova protiv starenja. Ima i onaj njen zaštitni znak, naočare. Jelena je žena koja nosi naočare veće od lica. Kad ih stavi, ne znaš da li dolazi ona ili solarni panel. U Beogradu nestane struje, a ljudi kažu: "Ma nema veze, izaći će Karleuša sa naočarima, ima da napuni pola grada." Njena kuća isto nije normalna stvar. To nije kuća, to je muzej skandala. Zidovi su sigurno obloženi selfijima, plafon od ring lighta, a na ulazu ne piše "dobrodošli", nego #blessed. Ako bi neko napravio turu, obilazak kuće Jelene Karleuše, to bi bila najskuplja turistička atrakcija na Balkanu. Ljudi bi plaćali karte da vide u kom ormaru čuva sve one perike i šljokice. A najviše volim kad u emisijama krenu da joj postavljaju nezgodna pitanja. Voditelj pita: "Jelena, šta kažete na kritike da ne znate da pevate uživo?" A ona mrtva hladna: "A šta kažete na to da ja imam više pratilaca nego vi gledalaca?" I ti u tom trenutku shvatiš da je žena zapravo najveći stand-up komičar kog imamo, samo što ona to radi ozbiljno. Pa Duško, legendarni Duško, on je čovek koji nikad ništa ne govori. Bukvalno izgleda kao da mu je omiljena rečenica. A Jelena sve radi za njega. Ona priča, ona viče, ona se slika, a on stoji u ćošku i misli: "Brate, mogao sam da se oženim mirno, ali evo me sad u reality svaki dan." Njihov brak je kao sapunica koju niko ne razume, ali svi gledaju. Da budemo iskreni, Jelena je ipak brend. Ona zna da šokira, zna da se reklamira, zna da od obične čarape napravi naslov u novinama. I zato ona traje. Jer nije poenta da li zna da peva ili ne. Poenta je da svi znamo ko je ona. A to je već uspeh. I na kraju, ako mene pitate, jednog dana će u školskim udžbenicima da piše Jelena Karleuša, pevačica, diva, skandal majstor, zaštitno lice Balkana, žena koja je preživela sve, od tabloida do Instagrama, do cecinih fanova, a ispod će biti mala fusnota i još uvek stoji u štiklama od 20 cm. Dame i gospodo, Karleuša nije samo priča, ona je epoha. Ona nije pevačica, ona je hit serija. U svaka nova epizoda bolja, luđa i glasnija od prethodne. Zato ajmo jedan aplauz za Jelenu, jer i kad je mrzimo opet je gledamo. A to je, ruku na srce, najjača moć od svih.